Saša Milovanović, direktor lista Srpski telegraf, ovoga jutra naš gost. Saša, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vam, ovaj gledalci. Kme, kme, opozicija dobili datum koji su hteli, a ne. Oni traže ipak da Vučić kapitulira, kažu tehničku vladu, oni sve tražuju kao u Makedoniji. Našli su neke Makedonce da im daju recept kako je pao Gruevski u Makedoniji. Čekajte, umjesto da se ogledaju na izborima, sad traže prelaznu vladu i ministre policije i lokalne samouprave. Šta je sad ovo? Sad u ovim zahtevima koji su stvarno ono po sistemu stavi šta hoćeš i na kraju fali dodaj još 10 stanova za Gojka Đilasovog brata, nema dovoljno, ima samo 52 stana, bukvalno stavi šta hoćeš pa to je to. U tom sistemu imaju jedan kontinuitet, a to je da se dođe na vlast bez izbora. Jer kad pogledate kako su tražili... Dobro, dosledni su u nečemu. Kako su tražili da ih neko metne na vlast... Ali su iskreni, evo, Ćuta je rekao. Ćuta čovek, Mariću. Evo, čovek iz naroda, kaže, svi da srušimo Vučića, onda da delimo funkcije, stanova i par. Pa lepo, niste vi slučajno rekli da je on potencijal. Znači, ponovo traže ministarska mesta, ponovo traže da uđe u vladu, sećate se sve što nisu osvojili. I Saša Janković i one priča da ga neko, da ga Vučić stavi na mesto premijera. Priča da mu je Vučić obećao će biti premijer. Znači, bukvalno imate kontinuitet od 12 godina Đilasove grupacije koja traže da ih neko stavi na vlast, a da to nije narod. A ovde je samo... Pa traži mi, ali mi niko ne da se da radim. Ovde je samo meće narod, ne meće niko drugi. Pa dobro, pa tako je. Nije baš da nisi zaslužila. Ali ne mogu Mariću od Ćute na red. Ali nisi prošla, bila si ispod one. Znate šta je problem? Problem je u tome što Ćute nama već u najavi rekao da od nas nema ništa, da kad oni budu došli na vlast, mi možemo samo budemo zatvoreni, sankcionizani. Znači, program ne mogu... Lazović je bio istaknuti student iz Crne Gore koji već 25 godina studira i daju čak 8 ispita. Dobro, temeljito, nemoj. Rekao je i on da će da nas ugasi čim dođe i on odmah će da... Ti pocenjuješ znanje, to je temeljito. Nego da se vratim nove uslove. Vi vidite tu šta je suština. Prvo ovo što sam rekao i druga ključna stvar koju su stavili tamo pod tačkom 6, ubacili na kraju, a u suštini tako su je zamaskirali psihološki, da to je to suština. Da Vučić ne sme da bude prisutan na izborima. Znači da Vučićevo ime ni na koji način ne sme da se koristi. Da Vučić ne sme da pomogne SNS u čiji je član. Dobro, od prvog dana je jasno. Oni su još od Bilčika i Stanje Fajon su tražili. Znači, svi se uslovi svode na to. Stavite nas na vlast i sklonite Vučića. Jer mi ne možemo na izborima da pobedimo Vučića. Jeste, ali ovo što si ti rekao, makedonski scenarij. Pazite, prizivanje makedonskog scenarija, da imate onaj pribeo izvešta iz celu onu agendu. Šta je to da bi građani i narod da bi znao šta je makedonski scenarij? Makedonski scenarij je takav da Makedonci postaju manjina iako su većina u svojoj zemlji, da ostaju bez svog imena, da ostaju bez suvereniteta, da postaju građani drugog reda u sopstvenoj zemlji, da im Albanac terorista postaje prvo predsednik skupština, sa drugi terorista im postaje premijer. I to terorista koji je ubio makedonske civile i makedonske vojnike, znači najnormalnije. Znači, to je taj makedonski divni scenario koji Milivojević, Lazović i svi ostali... Dobro, oni hoće Kurtija za predsjednika Srbije, a ne Vučića. Šta je da se nalaze? Mislim, to treba da se zna šta je kad kažu kao po uzoru na... Oni to ne kriju, po uzoru na Makedoniju. Kurti u Beograd na čelo Srbije. To je suština. Malo je Kurtiju i Velika Albanija, nego treba preključiti i Srbije. I šta je poslednja stvar? Obratite pažnju koliko im je bitno. Kako se iz petnih žila svi Đilasovi političari i svi Đilasovi mediji Šolakovi utrkuju da ljudima objasne da su ovo komunalni izbori. Da su ovo izbori za farbanje ograda i popiljanje rupa. Kanalizaciju u Borči. Jeste. A zašto to rade? Zato što moraju da opravdaju Miloša, lažnog patriotu, koji sedi u istoj koaliciji sa Marinikom genocidnom, sa Lazovićem i Veselinovićem, koji su već otpisali Kosovo i proglasili ga nezavisnim, sa Đilasom koji traži sankcije Rusiji. A on je sve suprotno od toga, bar je tako se predstavljao na izborima, sve suprotno od toga što je njihov program i što su njihove ideje. I sada ta šklopocija mora da se sastavi, a da građanima Beograda to ne bi bilo tim patriotama pravim, ne bi to bilo suviše teško da čuju, onda im kažu da, to su lokalni izbori, to su komunalna pitanja, to je sečemo ogradu, ravnamo travu, čistimo malo ulice, to je to, nema to veze. Je to pomenuo neko u izbornoj kampanji? Ja ne znam. Ne, nije. Znači, sada vidite, od svega toga, od svih ideja... Oni kažu Vučić iz ovo Srbiju, nepopustljivo oko Kosova, oko sankcija Rusi. Naravno. Oni se time bave, kakva kanalizacija i vodov. Zamislite sad, unuk Draže Mihajlovića sedi, potpisuje neki sporazum sa ljudima
koji kažu da je Dražan Mihajlović ono bio ubica, fašista i sve najgore o njemu govori. Znači kako on sad sedi s njima. A onda se zagrali sa Milošem i pevaju to pole. I onda ako popodne kad se ugase kamere, oni svoju kameru uključe, a pre podne su bili sa ovima potpisivali neki kao sporazum o zajedničkom nastupu na tim beogradskim izborima. Znači tu imate jedno zamešateljstvo, a šta je istina? Istina je da su ovo ključni suštinski izbori koji neće promijeniti priču tu kako ćemo da farbamo ograde i popravljamo rupe, nego će odrediti sudbinu Srbije u naredne 4 godine i Beograda naravno, ali i Srbije. I zato oni to znaju. To je suština da se od Beograda krene razmontiravanje srpske države. To je glavna ideja. I oni to rade vrlo dobro, vrlo precizno, i dobijaju pohvale i grantove od svojih. A onda kažu iz međunarodne zajednice kad dođu kod Vučića da bi trebalo da bude kooperativni. Daj im Beograd, evo. Da. Dao Erdogan Istanbul, dao Orban Budim. To je opet ovo. Daj im da ovaj Janković bude premijer. Daj stavi Đilasa negde. Daj nam da budemo ministri policije. Daj nam da budemo državna uprava. Daj nam neku ministra. Daj nam nešto. Sve nam nešto daj, ali bez izbora. A u isto vreme traže od Vučića da im nešto da, dogovore da Vučić ne može ništa da daje. On nema prava na to. Tako. I sad on kaže lek specijalis iz 96. Da. Felipe González. Ali ljudi zaboravljaju. Na tim izborima je pobedila opozicija. Jest. I to su utvrdile izborne komisije. I to je tako potpisano, a Milošević je rekao da je pokraden. Jest. Iako je on organizovao izbor. Ljudi ne razumeju. Na ovim izborima izborne komisije su konstatovale pobjedu Aleksandra Vučića na svim nivoima. Regularnost i pravilnost izbora. Čak i ovi posmatrači, nego su se predomislili posle nekoliko i dana. I ti posmatrači su svojeručno na mestima na kojima su bili potpisali da nije bilo nepravilnosti. Čak ovi posmatrači koji su najviše korišćeni, citirani ovim medijima Šolakovim i Đilasovim. Znači oni lično, znači pazite, vi ste bili i na svom mestu, na svojim mestima gdje ste gledali 10 mesta, niste našli nepravilnost, a onda vam je neko promenio mišljenje na putu od Beograda do Austrije i onda ste odjednom vidjeli silne nepravilnosti, krenuli s nekim pričama potpuno drugačijim od onoga što ste potpisali. Pa to mi je ko Marinika koja je rekla, pa potpisali smo sve zapisnike, šta je problem? Svi zapisi su potpisani. Kaže ona, to je tehnička stvar. To je suštinska stvar, nije tehnička. Svi zapisnici kad su potpisani, znači da svaki vaš posmatrač ili svako iz vaših opozicijnih redova koji je bio na izbornim mestima, kaže nije bilo problema jer sam potpisao svoje ručno i garantujem broj i redosled tih glasova izbranih na svakom mestu. Znači vidite jedno zamešateljstvo koje oni prave pokušavajući naravno uz onaj odlazak po belom svetu i gde traže sankcije za svoj narod, traže sankcije, traže da se ukinu radna mesta sa Saracenom, su tražili da se ukinu radna mesta, 80.000 radnih mesta u nemačkim fabrikama, da se ukine. Da se Srbiji i na kraju bombardovanje da traže i to je to. Pred pristupni fondovi, da bilo kakva pomoć. Da se ukine pruga koju Evropska unija finansira, brza pruga Beograd-Niš pa prema Solunu. Znači sve to da se ukine, jer to je dobro za Srbiju. Biće da svaka nesreća koju oni prizivaju ili koja se i zaista desila je bila u suštini njihova prilika. Oni svoju šansu traže samo u tim nekim nesrećama za Srbiju, a nisu ni jednu stvar. I oni su tražili pomeranje izbora koja bi mogla da bude suvisla. Da bi opet politički kapitalizovali tragediju u školi Vladislava Ribnikara. To je posebna sramota. I u okolini Mladenovca. Oni kažu nikako 28. jer to je pre... Nisu oni bežali od 28. sem onog holidaya što su govorili, idemo na holiday. Dobro, ali to je iskreno, to smo pozdravili. To bi značilo da je trenutku godišnjice velike tragedije, onda će biti na holiday. U užasnoj Srbiji Vučićevoj krajem aprila imate od 120 kalendarskih dana 35 dana, 40 dana holidaya. Trećina godine, vi ste već od te trećine jednu trećinu od trećine bili na holidayu. Vidimo se u septembru. Vidimo se jednog dana nešto i radimo. Pa dobro, neka oni idu na holiday, nije to problem. Ali nije to suština, to je jedna stvar. Druga stvar je ovo što ste vi rekli. To je, hteli su da koriste kao pogonsko gorivo u izborima tragediju ponovo. Da ponovo izađu na ulici. Ne, da ponovo prave od toga performans, umjesto da se to da to rade... To se nigdje ne radi. Što se nije u Pragu to, kad je onaj student pobio svoje kolege? Nema Češka protiv nasilja, to ne postoji. Postoji samo Srbija protiv nasilja, sakrivanje iza ovoga. I to je, vidite vi kako se zloupotrebljava čak i bol tih roditelja i dalje. Sad se taj bol zloupotrebljava i od ovih, rekao bih, snobova sa Vračara,
koji traže, koji kažu dosta nam... Vračarski klan, pa nisu to... ne, ovo su školski, snobovski klan, koji traži da se njima objašnjava zašto će da se pravi sad od toga, od dela škole, da to bude prostor, memorijalni centar, da će biti... To je traži da se sruši škola. Ne, ne, pa zbog toga pazite, oni sada govore, gledao sam te neke prepiske, deo roditelja kaže dosta smo mi trpeli ove roditelje i njihovo... Ne, ustraži da roditelji ubijene, dece se izbace. Pa da, kaže, dosta smo trpeli, ej, pa ja bi njima tu školu zatvorio. Ja bi slušao samo roditelji ubijene dece, hvala Bogu da je vlada sad donela da se ovaj deo... Pa Marika kaže, ja bi im tu nisu školu to njihove majke, ja sam njihova majka. Ja bih tu školu zatvorio pa da vide, razumeš, a ne tako da se ponašaju bahato prema ljudima, prema... ljudima čiji su deca stradala, koji su njihovi valjda tu prijatelji, njihova deca su išla u školu ili nisu prijatelji, ali su im deca išla u školu sa tom decom. I sad oni i dalje pokušavaju da eliminišu roditelje. Pa to je neverovatno. A to pokazuje bezobzirnost tih ljudi i to je naravno tema. Znate, tema na N1 i novo ide kao da vlada nije uradila pravu stvar. Rekla, da, bit će memorijalni centar i poslušali smo roditelji ubijene dece. Tačka. Šta ima ko više da priča? A oni kažu kakvi roditelji ubijene djece. Ne treba nikog više ni za što slušati. Sve roditelji ubijene djece. Ako roditelji ubijene djece kažu ne treba to više da bude škola, ja to podržavam. Ne treba to više da bude škola. Treba sve da bude memorijalni centar. Ali, kažem, vraćamo se na te iz kruga dvojke, na tu elitu, na te vračarske snobove koji nemaju ni za koga nikakav osjećaj osim za sebe. Da li će ponovo taj datum biti iskorišćen, jer to se govori kako na društvenim mrežama pojedini analitičari također to tvrde. Jer oni nikakav program osim te nesreće nema. Da ljudi izađu na ulice. Između ostalog, nakon objavljivanja da će biti ponovljeni, da će biti novi izbori u Beogradu, a opozicija rekla nema nikakvih izbora, ulice je jedini način da se promeni ova vlast. Da li će tada ponovo... I on je uvek tri koraka ispred nas. I kako ćemo mi sa ne ljuti se čoveče da pobedimo šahistu Vučića? Da li je moguće da ćemo posle svega što smo proživjeli proteklih godinu dana, da se ponovo svedemo na istu priču? Da li ništa nismo naučili? Da li je moguće da... Da, moguće da ćemo tretirati ponovo pre svega Beograđane, pa i građane Srbije, pa i strance koji prolaze. Osjetimo se koliko su tretirali puta svojevoljno, zatvarali gazelu, zatvarali centar grada, razne delove grada, iživljavali se, zatvarali autoput, iživljavali se prema svima. Sjetite se kad su ono blokirali autoput sa kolima sa 10 automobila u dve strane krenuli pa blokirali autoput od Bubanj potoka i ovamo s ove strane od pravca Šida. Tako da to iživljavanje će sigurno da se nastavi, to je jedna isto konstanta u ovoj Srbija protiv nasilja. Znači nasilje nad Beograđanima će nastaviti Srbija protiv nasilja, to nema suđenja. A čekaj, si pratio da preti jedan revolveraški obračun, jedan dvoboj između Miloša Jovanovića i Save Manovića. Ko je sljedeća stvar posle Vučića? I da obojica tvrde u društvu kad se nađu da su oni zajednički projekat Bije i Cije. I da Bija i Cija računaju na njih da naslede Vučića. Jedan i drugi. Ali vidio sam Šolak pravi fotorobota za kandidata za gledovačenika. Da, videli smo. Fotorobota, pošto je Đilas očigledno ne može to sam, pa mora Šolak da mu pomogne sa svojim ovim promoterima da mu napravi to kako to izgleda, a s druge strane zašto Đilas isto, pa Đilas je alergičan na Savu Manojlovića, setite se kad je pustio Mariniku na njega pre mjesec dana, napljuvali Marinika Savu Manojlovića gore nego ove i SNS, tako da je očigledno da Đilas vidi pretnju u Savi Manojloviću, da on može da uzme njegov korpus tih glasova. Jer on ima taj jezik kao Šojiću u Beloj lađi. Znaš, naš narod voli taj jezik. Ovo što sad pričam, to je u stvari sad jedan privid cele te šklopocije političke gde imate ove lažne patriote sa J, imate unuka Draže Mihajlovića, imate genocidaše, imate ove koji su priznali Kosovo i koji obavili sankcije Rusiji, onda oni svi zajedno... Koga Šolak kandiduje za gradonačelnika? Pa Šolak pravi fotorobota. Pa im završa fotorobota. Evo sad se nude, imate tu 10 njih koji se nudi sad Đilasu i Šolaku ko da bude kandidat, pošto su ovog Obradovića mučenog predsjedatelja. Potrošeni. Potrošili ga ono i odbacili, kako se to već radi sa takvima, tako da prosto ima sad jedan... Evo, oni su i Vladiku Grigorija i... I Bodirovu. Sve su oni to potrošili. Pa sve to oni, to i jeste suština, znate, oni su potrošili, Đilas je potrošio i Obradović. Obradović je danas mogao da bude mnogo značajni faktor i od Zavetnika i od Jovanovića, ali ga je Đilas potrošio
što se kaže, na prvu kesu kikirikije se zaleteo i više od njega političara nikad neće biti. I sad jedan fenomen Dobrica Veselinović. On je rekao da nije bilo menjanja biračkih spiskova, a posle, on je bio prvi na listi Đilasovoj, a posle izbora rekao da su izbori bili regularni i da su izgubili. Jeste. Onda je nestao iz javnog života i neki su pričali da je otet, da mu prete, da je vezan, da ga drže u nekom podrumu i onda se sad pojavio u Evropskom parlamentu, u Briselu, gori nego ikad. I on sve ono što je govorio pre izbora i posle izbora je zaboravio. Dobrica ima takav rečnik da može komotno bude kandidat za gradonačelnika Prištine i da ne vidite nikakvu razliku između toga. Tako da tu ja ne vidim. Meni je jasno to, vraćam se na to da tu ne postoji nikakvo jedinstvo. Ovo je lažno jedinstvo, trenutno, oročeno, što Ćuta sami kaže. I vi vidite da oni ne mogu da se dogovore ni o broju kolona, da li treba dve kolone, što kaže Lazović ili Đilas jednu. Znači tu će biti ima puno... Ćuta među njima deluje često kao glas Ćuta, razuma, našto kad popije nešto. Ćuta kad dođe iz kafane u parlament, on deluje nekako zabavno. Ali on čovjek bar kaže iskreno, on je otvoren, trezven. I kaže mi ćemo pljačkati, mi ćemo uzeti, vas ćemo zatvoriti, vas ćemo proterati, on bar znamo politiku. Prisustvo jednoj nevjerovatnoj sceni pre 15 dana u Ice Baru ispod Skupštine, ja ulazim i vidim Ćutu sedi sam, ono, sedi sam, kona pesma, sam u kafani za stolom i on sedi tu i ispred gledam oko triljam oči, a ono Coca-Cola i kafa. I računam, ovo je šokantna stvar, ili je od neku došao pa sad se... Da se povrati, da se povrati. Dobro, dobro, to je njegova stvar, vi znate. Ali eto, moram da kažem, ga pohvalim, vidio sam ga s Coca-Cola. Evo, ovdje je bio velike nedoumice i on se ljutio. Deo poslanika je zakletvu položio kako dolikuje u svečanoj sali, neko je pre... I sad ovdje su počeli da pričaju da je Ćuta položio zakletvu u toaletu. I on je poslao ispravku i kaže, jesam bio u toaletu, ali i štekad uzme vinjak. A kaže, vratio sam se na vreme... To je samo Marić ujavio, nikome više. To je samo dojava. Na vreme da podnese... Boga mi, on dobro reklamira taj vinjak. Treba da ima neki ugovor. Marić ga zato štiti, ne zna niko ništa ovde protiv njega da kaže. Rubino vinjak, znaš, to je ipak... Bolje manekenja nije mogo da nađe Rubinu. E sada, mi možemo da se našalimo, ali situacija generalno nije za šalu, zato što mi stvarno ne znamo što nas može očekivati do ovog 2. juna. Mi očekujemo sad opet neki program, neki plan da nam neko predstavi. Jedino što ne možemo očekivati od ove je program. Sad si rekla reč program. Ha, znači, to programa je nešto što je... I da će oni zaista učestvovati na izborima. Vi imate jedan paradoks. Zašto je ovdje suština? Oni pokušavaju da prevare Beograđane da su ovo komunalni izbori. A ovo su izbori koji odlučuju sudbinu Beograda i Srbije. U kom smislu? Oni, kada bi došli u nekoj varijanti na izborima, što verujem da se neće desiti na vlast, imali bi situaciju gdje bi gradska vlast rušila Expo, državni projekat, u svom gradu, gde je ona na vlasti. I onda biste imali jednu neverovatnu stvar gde bi se pokušavalo da na svaki način se uništi život Beograđana i da se uništi razvoj Beograda, a da se za to optuži republička vlast. Znači, to je scenario koji Beograđani treba da znaju. Kad glasaju za ovu koaliciju Đilasovu, znaju da im sledi 4 godine pakla, ako u svakom smislu kretnje u Beogradu, života u Dobro, Beogradu. Dobro, oni ne kriju da će dotimaju stanove. Da, oni da radi, oni su ranije stanove, obećavali da će da ruše Beograd na vodi. Sad će dotimaju. Sad da, da se otme i da se deli među sobom. Tuđi stanovi. Pa pogledajte ako ste ispratili u Dubrovniku ovu novinarku Nove Anu Lalić, ovu Aidu Ćorović koja traži, koja u stvari kaže... Čeka, neko njoj preti, evo, ona je postala heroina nekog novinara. Kakav ona novinarka, šta ona radi? Ona je jedna, ta novinarka, takozvana novinarka sa Nove, Aida Ćorović i Kesić. I oni su otišli u Dubrovnik na neki panel gdje su pljuvali Srbiju tako da je Hrvatima bilo nepretno. Kažu, jao, a ovi Hrvati puno im srce, onako smeju se, samo dodaju fore. Ne, ovo je predsjednica nezavisnog udruženja novinara Vojvodine o pretnjama smrću, ona dobija pretnje smrću. Ona je nezavisna od novinarstva. Ne, ona je rekla u Hrvatskoj, u Dubrovniku, da se stvara vojvođanska nacija, da ona nema veze sa Srbijom, nego da se pravi vojvođanska nacija, da ne žele više crkve, da SPC da pravi crkve po Vojvodini i da je kralj Petar... Traže da se ne pravi crkva. I da je kralj Petar bio neka budala glumac, poredivši ga sa ovim našim glumcem, Ristovskim, da je kralj Petar, koji je bio inače najvoljeniji kralj, koji je umro u pocepanim čarapama, koji je delio sudbinu naroda,
Znači, to je jedno nepoznavanje istorije, jedno nepoznavanje i cancel kultura, ali cancel kultura svega srpskog. I sad je mene, kad sam to gledao, bilo mi je zastrašujući način na koji ljudi koji su iz Srbije i Srbi sve srpsko bacaju pod noge, ni manje ni više nego pred Hrvatima. To kad gledate, prosto je bolno da gledate da su to... A ta Ana Lalić je... Dobro. Znate, ona se rodila u Valjevu. Ona nije, vi računate, ima... Na moja Valjevka. Pa da, računate, ti ljudi iz Valjeva imaju... Ljudi iz Valjeva su patriote, imaju ovaj... Evo, Katarina. Imaju neku svijest o tome šta je država, šta je... Dobro, bilo kako bilo... Kaže, sprema se ta druga nacija vojvođanska. Sad, znači, imate na sceni separatizam u Vojvodini, koji ne rade kao nekada Mađari koji su danas, ili mađarske frakcije nego koji su Valjevke danas, to rade. Nego Valjevke koji su danas prijatelji Srbije nikad... Nemojte Valjevo da mi mešate u ove teme, žena, molim vas. Žena iz Srbije radi, odnosno Šolakovi novinari su sada separatisti koji hoće da odcepe Vojvodinu. Dobro, bilo kako bilo šta god da je ona govorila, mi... Govorila je zlo, ništa god. To treba da se pušta. I zlo koje je ona govorila, šta govori. Mi osuđujemo bilo kakvu pretnju. To šta je ona govorila, to je jedini njen pretnju. Novinarski rad. Mi ne znamo da je nešto napisala. To je njen novinarski rad ili šta god da je radila. Ali deo, moramo osuditi svaku pretnju smrti bilo kom novinaru, bilo kom čoveku. Pa kakve god on mišljenje ima, možemo da ga diskreditujemo u njegovom poslu, ali niko ne sme da preti smrću za ovakve stvari. Ne, ona dobija pretnje smrću, to je tema i samo da definišemo zašto smo počeli da pričamo o tome. Kad Marić dobije ili ja pretnje, to nije vest. Kaže i treba ga ubiti. Treba ga ubiti. Ako njih je to priča da oni prave žrtve od svega, i to je uvek tako. Ja, naravno, da svaka pretnja treba se istražiti, to nije sporno, ali ovo što je ona govorila nije, naravno, nego podržavam pretnju, nego kažem... Nego je treba i time da se pozabavi. Ma ne, naravno, treba da se bave državni organi time, ali je suština da to što je izgovorila novinarka Šolakova nije izgovorio ni jedan separatista. To ni Kurti ne bi govorio što ona govori. Prosto je nevjerovatno način...